Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate emisiju Intervju u produkciji Balkaninfo. Moje ime je Đorđe Kišić. Naša današnja gošća je glumica i voditeljka Nataša Aksentijević, u narodu poznatija kao Nataša DNK. Nataša, hvala ti što si gost u našoj emisiji. Dobar dan, samo bih ispravila Nata DNK, tako narod voli tako da kaže. Nata DNK. Da, on tepa mi, narod mi tepa, što je negde baš ovako lepo, ja se osjećam prijatno, jer kad ti nacija tepa, onda sigurno si simpatičan. Ti si i poznata kao narodna žena. Žena sa kojom se narod, što bi mladež rekla, relejtuje, odnosno kao žena koja je dobar predstavnik naroda. Da, pa nisam to nikad unovčila, to mi je možda žao. Jer kad te narod se s tobom relejtuje, znači ulazi u neki relation ili vezu, ako ja to sad dobro razumem što mladi kažu, onda ti budeš interesantan za neke poduhvate. Nekim ljudima koji imaju velike poduhvate, ali evo, mene nikad niko nije zvao ni za kakav poduhvat. Zašto? Šta je razlog tome? Pa ne znam, izgleda me shvataju neozbiljno. Ne, možda ne odajem utisak pouzdanog igrača. Jer tu moraju da budu pouzdani sve. Pa mislim da treba da budu pouzdani. Da oni misle da treba da budu pouzdani, ali ne mogu da rastumače ko je pouzdan, a ko nije. To je možda greška. Dosta se stvari pogrešno tumače u današnje vreme generalno na planeti Zemlji. A koja je razlika u tom tumačenju između naše, jeli, scene i svetske scene, pošto vidimo da u svetu stvarno neki ljudi koji deluju nepouzdano, ajmo reći na prvi pogled, su bili u mnogim isplativim poduhvatima. Da, pa zato što je tamo to sve malo našminkano i pojačano, samo kao malo kad slušate muziku pa pojačate malo da vas bas gruva po stomaku, a ne samo po ušima, tako je tamo sve to malo je pojačano i to isto je sve. I tamo je blud, razvrat i nemoral kao i ovde. Mislim, svuda je sve isto, ništa mi ne kaskamo za svetom, sad ne znam nija koliko. Mislim da smo tu vrlo blizu, pogotovo sad od kad postoje ovi kanali razni za protok informacija poslednjih jedno 20 godina. Može sve da vidiš ti šta ima tamo, pa i onda žaba digne nogu da se potkuje koji konj. Samo što ona i dalje žaba. To malo nam treba vremena da shvatimo, ali valjda ćemo i to nekad shvatiti. Tu je jako zanimljivo to što je praktično svaki reality show zapravo prekopiran po matrici nekih zapadnih reality šovova. Da. Pa ajde da pričamo sad o emisiji. A zar nije to, izvini, prekinula sam te. Ne. Zar nije to u principu svuda isto? Zar nije sve već izmišljeno, samo treba malo promeniti? Mislim, to se radi, ja ne znam šta još sve može da se izmisli. Ne pričamo o ljudima koji kloniraju ljude i lete na Mars ili gde se već leti, otkud znam, Saturn, nemam pojma. Oni valjda izmišljaju nešto novo. To se sve davno još izmislilo. Izmislio Tesla da se ono zabode nešto u zemlju i da se vadi energija iz zemlje. I onda su oni smislili da to nije valjda isplativo ili šta i rekli da to nije on izmislio. I sad mi kao nemamo struju, sad će kao da budemo hladno, da bude zimi. A u stvari uopšte nema potrebe da bude hladno, nego alavost je najveći problem današnjice, pohlepa. To ja mislim. Srebroljublje. Da. Da. Ali ajde, baš kad smo ovo pomenuli, emisija DNK realno postoji na zapadu. Da. Ali kod nas, posebno zbog tvoje ličnosti, je dobila neku drugačiju i mnogo topliju notu. Da. Da li je to bilo planirano da bude baš tako? Ili se to samo eto desilo? Pa nije to zahvaljujući meni, zahvaljujući Nataši Šević, rediteljke s kojim sam ja radila tu emisiju i moje prijateljici. Ona je negde
imala takvu viziju i htjela je da napravi nešto što je drugačije. Taj format je postojao, vjerovali ili ne, pre nego što sam ga ja radila. Kod nas? Da. I možda čak možda i dve sezone ili jednu sezonu. Znači, veliki broj epizoda je emitovan i ovaj, bio je potpuno drugačije koncipiran taj format. I ja kada sam uradila prvu epizodu, to je bilo malo onako kako mali Perica zamišlja. To je velika zamka za glumca da bude voditelj. Jer glumac po automatizmu počne da igra taj zadati lik. Onda kad smo nas dve sele malo i razgovarale i kad je ona meni iznala svoje ideje i svoj koncept, kako bi to trebalo zapravo da izgleda, ja sam bila oduševljena i prihvatila apsolutno svaku njenu sugestiju. Znači, Nataša Šević je neko ko je zaslužan za ceo koncept te emisije. Kao što sam već rekla, ta emisija je postojala pre nego što sam ja počela da je radim. Emitovala se možda čak i veći broj sezona, ne samo jednu, ali je bila koncipirana potpuno drugačije. Mm-hmm. Bez jasne ideje. U ovom smislu kako smo mi to napravili. Inspiracija su bili, naravno, Skandinavci i neka, rekla bih, engleska nit humora. U onom najpozitivnijem smislu reči, kad kažem englesko. Uh-huh. Ako to može. Uh-huh. Mislim, kad je humor u pitanju književnost i fudbal, onda stvarno može. Uh-huh. Srbija je oduvek bila plodno tle za humor, zato što Leteći cirkus Monty Pythona živimo svaki dan. Da. Da li je tvoja ideja bila da to pokažeš? Pa jeste, da. Mislim, to je negde stvarno Monty Pythonovski sve. I meni je najveće zadovoljstvo u stvari bilo u svemu tome što smo nas dve, Nataša i ja, uspele da napravimo nešto što je od... Došlo do toga da u jednom trenutku imamo preko 50 šera. U momentu kada na nacionalnoj televiziji ide, na primer, Liga šampiona. Što znači da smo mi privukli apsolutnu publiku i urbanu, i intelektualnu, i najvažnija stvar u svemu tome je što mi nismo imali tu inicijalnu kapislu koja se zasnivala na tome da mi budemo provokatori i da ja budem neko ko omalovažava sagovornika, nego neko ko će na jedan specifičan način pokušati da pošalje jednu poruku. E sad, svako je u tome od te više milionske publike po epizodama, mogu slobodno tako da kažem, pronašao ono što mu se dopada. E, tu je negde, mislim, moje umeće. Ja retko govorim uopšte o sebi kao o nekom ko je veliki poznavalac televizije, zato što ne mislim uopšte da ja sad ja nešto previše poznajem televiziju, ali dovoljno poznajem publiku da znam šta je potrebno da to bude zanimljivo i nekom ko je možda nešto pročitao u životu i nekom ko nije pročitao, ne zato što nije želeo, nego nije imao vremena, jednostavno je bio preokupiran fizičkim poslom ili životom uopšte. Mm-hmm. Nije imao uslova praktično. Tako je. I onda smo dobili nešto što se zove DNK emisija. Ja već preko 7 godina, ja mislim, možda i manje, možda 5, nisam sad baš sigurna, ne radim taj format i dalje ljudi pričaju o tome i dalje šeruju moje izjave i dalje se gledaju te emisije na YouTube kanalu, tako da, znači, ja sam uradila neki dobar posao. Uglavnom me novinari, kada žele da me isprovociraju, pitaju da li mi to smeta. Negde u glumačkom poslu da, zato što kod nas su ljudi takvi pa odmah te vežu, evo je ova sa Pinka. Veliki broj uloga sam ja izgubila zbog toga što sam radila taj format, ali taj format mi je doneo neku vrstu sigurnosti i neku vrstu rasterećenosti. Ja sa ljudima koji ne razumeju da moj glumački talent može da bude zadovoljavajući, da ne kažem pristojan, bez obzira što sam radila u takvom formatu, ja s takvim ljudima ni ne želim da radim. Jer oni jednostavno nisu my cup of tea. Tu imamo isti problem, što je veoma zanimljivo. Ja isto sam filozof po profesiji, a snimam sa raznim kontroverznim ličnostima, OnlyFans modelima i tako dalje.
I da, onda... To je isto zabavno. Ti ljudi tamo, kažu, izvini, opet prekidam, tajite, neću to više uraditi. Ne, nema veze, može slobodno. Ne, nego meni tako pada na pamet svašta, pa onda on krenem automatski da govorim, a to nije lepo vaspitano, tako da ja više neću biti, ja ću od sad biti lepo vaspitana. Nema veze. I onda se dešava problem da mi ljudi govore nemoj zato što se loše brendiraš i tako dalje, ali u sebi osjećam da baš treba ovako da se brendiram. Da li ti imaš taj osjećaj da su neke stvari tu kao što je taj branding bitniji možda i ta poruka koja se šalje bitnija od novca? Zavisi kako za koga. Brendiranje u Srbiji to možda bude stvarno presmešno. Mislim, mi smo jako mala zemlja. Ti da bi bio brand, nekako mislim da bi trebalo gledaš mnogo šire. E sad ja toliko dobro ne govorim nijedan strani jezik da bih mogla da igram na njemu. Ne mogu da kažem za sebe da ne govorim engleski, ali jednostavno morala bih da se spremam za mnogo ozbiljno za ulogu na engleskom jeziku. Mm-hmm. Ne bih mogla to tako da uradim intuitivno kao što radim ovde. Mislim, i ovde se spremam za ulogu, nije sada da radim levom nogom, ali na stranom jeziku bih morala da budem mnogo više posvećena. I onda je to neki, onda ti praviš neki brand, onda je to malo tako ozbiljnije. A ti da se brendiraš u Srbiji, da ovi što su brendirani u stvari su u zajmu. Oni su pozajmili. Oni su pozajmili auto, oni su pozajmili garderobu, oni su pozajmili, neki su čak i pozajmili to što su napisali, neko drugi uradio to za njih. Znači, oni su pozajmljivači. I sad se oni brandiraju. I onda dužnici. Dužnici. I onda je stvarno mnogo smešno da, da se nešto ložiš da budeš brand. Mislim, potpuno je besmisleno. Valjda treba čovjek da se loži da bude srećan. Uh-huh. To ja nekako mislim. Uh-huh. Jedan od osnovnih koncepata, na primjer, ovog novog Balkan Info je upravo to. Sličnosti i razlike između srpske kulturne i duhovne elite i estrade. Da li među srpskim intelektualcima zapravo ima ljudi koji imaju tipičnu estradnu građu? Da, kako da ne. I u tome ne vidim ništa loše. Zato što na estradi isto i kao što postoje negativne stvari estrade, ono lice i naličije. Tako postoje i lepe stvari na estradi. Vi na estradi imate neke ljude... Ja za neke ljude sa estrade mogu da vam kažem da su divniji, bolji, produhovljeniji i pošteniji od ovih intelektualaca namazanih u neko lice intelektualne elite. Najviše mi u stvari smetaju ti neki kvazi urbani što prevrću očima na sve, pa i na svoje živote, pa i na svoje prijatelje, pa što se gnušaju svega, što oni imaju neki nivo. Čega se gnušaju? Pa, apsolutno svega. Njima je, na primjer, jezivo što sam ja radila na toj televiziji da bih hranila svoju porodicu i da bih ljudima pružila neki drugi ugao viđenja. Onda imate neke, na primjer, koji su tako stravično je loše da igraš u nekoj TV sapunici. To kao nije dobro, nego samo moraš da igraš u Narodnom pozorištu, da ja kažem ima fantastičnih glumaca. Stvarno, divnih. I ima jako dobrih predstava. Baš koje mogu da te pomere. Ali isto tako i tamo ima, uzmeš kanap, se obesiš, koliko je dosadno. Jezivo, ali niko neće, svi tapšu. Mm-hmm. Svi tapšu. Evo, skoro bila jedna premijera u jednom pozorištu, i katastrofalna predstava. Svi tapšu. Jednom sam ja otišla na jednu premijeru i rekla sam da je jako dosadno i glupo. Savetovali su mi sutra ujutru da promenim mišljenje i da javim da je baš dobro. Jesi uradila to? Da. I eksperimentalno. Da vidim šta će se desiti. I oni su poverovali u tu laž sutra. Kažu, znao sam, kaže, da ćeš da promeniš mišljenje. Tačno sam znao, treba ti preko noći da sazriš, da shvatiš. Mm-hmm. Tako da ljudi vole da ih lažete. Evo, i vi ste mene danas lagali. Sećate? Nisam namerno. Pa dobro, malo jeste i namerno. To je uzročno posledično jer su mene lagali, ali da, nema. Vidite, svi lažu. Znači, ljudi lažu i vole da budu, kako se to kaže, vole da budu slagani. Slagani, da. Igra rečima. Ajde da pređemo na neku od konkretnih emisija, najgledanija i najpopularnija emisija u kompletnom tom DNK serijalu su Marko i Divna.
čuveni. Da, fantastično je to bilo. Ja sam mislila da je meni moja ekipa namestila ovaj... prank. Da, da su se oni to dogovorili. Prethodnu noć se ja nalazim sa svojim prijateljicama, tri uspešne žene, mogu da kažem srednjih godina, jer ovo uglavnom gledaju mladi, pa će mi reći, ako kažem tri mlade žene, kaže šta ova gospođa govori. I one plaču, sve ovako plaču, sve tri prezgodne, prepametne, uspešne, ostvarene, ne mogu da nađu dečka, ne mogu da se udaju, jao što je teško, jao što su usamljene, što su nezadovoljne. I onda ja odlazim i onda divno meni ispriča da ima i muža i ljubavnika. I tu se meni sruši svet, ništa mi nije jasno. Ovaj, spektakularna je ta emisija bila. Jako zabavno i jako poučno. Uh-huh. Šta se iz toga može naučiti? Iz toga se može naučiti da apsolutno svi živimo iste živote. Sve jedno je koliko smo obrazovani, koliko smo... Znači ono što kažu napisao čovek u 17. veku, Šekspir delo napisao i aktuelno je i danas. Pa da, zato što je sve isto, suštinski sve je ostalo isto. Mi sad imamo te telefone, leteće televizore, leteća kola, letimo, ne znam šta radimo, ali i dalje je isto. Sve je isto, isto je osjećanje, isto postoji strah, isto postoji zadovoljstvo, isto postoji tuga, isto postoji usamljenost, isto postoji ljubav, sve je isto. Ništa se nije promenilo. I onda shvatite da sve jedno, ovaj, samo je pakovanje tih emocija drugačije, u zavisnosti od mesta, vremena, lokacije i učesnika samog događaja. Sve je isto. I onda kad to skapiraš, onda postaneš malo ovako, bude ti lakše u životu. Mm-hmm. Ti se malo smeješ, na primjer, kad odgledaš epizodu Marka i Dina. Mm-hmm. Bude ti smešno. A onda shvatiš da ta Divna kaže to da ona ima ljubavnika, da ona bila sa Žikinog sina. Znači, njen muž zna ko je njen ljubavnik i šta se tu desilo. Mm-hmm. A onda sretnete dvoje namunjenih ljudi i, na primjer, ona nema pojma da on ima dečka. I oni žive tamo. I oni misle da su ovi smešni, a da su oni srećni. Koliko je to sve izopačeno. Uh-huh. U stvari, mislim, svi mogu da imaju sve i svi mogu da nemaju ništa. Uvek je sve isto. Mi smo se tu rodili, malo tu tako prođe i svi pomremo na kraju. Mm-hmm. Zato ne treba čovjek ni zbog čega da se nervira. Mm-hmm. Koliko uloge u svemu tome ima taj takozvani kvazi elitizam u smislu da kada Beckett napiše pripovetku o tome kako su oni seksualno slobodni, kako on živi kod žene koja se bavi prostitucijom, sve to lirski obojeno, onda to svi smatraju konceptualnom umetnošću, a kada vide Marka i Divnu koji tako žive na delu, onda je to primitivno, seljački, na Pink televiziji, sa budalom, voditeljkom i ispod časti mu je to da gleda. Tako je. Ne kažem ja da Beckett je loš i da sad ne treba da postoji. Mislim, znamo zašto je on veliki pisac. Ali istina kada je ogoljena i kad tako šiba direktno, uvek bude bolnija nego kad je malo prefarbate. Uh-huh. I ljudi vole, jednostavno vole. Ja sad kad bih vama poslužila jednu šampitu, na primjer, znači šta je šampita? Jaja, šećer, napravi se fil i stave se dve korice, oni i pospe šećer u prahu. Vi biste rekli, dobro, šampita. Kad bih ja uzela neki jako veliki tanjer, mislim, to su gostitelji odavno shvatili, pa vam tu sipala jedan list nane da vas opali preko nepca, stomaka pa do glave, i kad bih vam stavila možda dve neke malinice i malo sosa od jagode ili šumskog voća i rekla vam da je to sad francuska malina, francuska šampita, vi biste rekao, o, francuska. I odmah biste poslali impuls mozgu da je to nešto posebno. E, tako se a priori za neke stvari misli da su nešto posebno. I ima to, probajte da idete po galerijama, po Beogradu. Uh-huh. Da vidite što tu ima posebno. Budalaštine. Svi padaju u trans. A onda kad ih ovako malo sa strane iskreno pitaš, pa je li ovo glupo? Kažu glupo. Strašno je bilo isto zabavno.
Pre jedno, pa ima tome sad već 5 godina, sigurno, možda i više. Oktobarski salon. Ste bili nekad na Oktobarskom salonu? Fantazija. Tamo ima da se vidi dosta zabavnih stvari. I sad bilo je jako interesantna postavka. U jednoj zgradi, ja mislim da je to neka vojna zgrada, u Nemanjinoj ulici, kapitalizam. I divno sve, mašina za mlevenje mesa, tu idu neki delovi, naravno to je sve boja, sve je instalacija. Ide ta boja, znači taj kapitalizam melje ljude, i to sve zabavno onako, možeš ti tu malo i da promisliš nešto, ti se desi nešto, to šta ja znam. E onda jedan deo neke budalaštine, linije i boje, nema ništa na tim slikama, to su dve linije ovako, dve linije, pa onda jedna linija, pa pet linija. I oni padaju u nesvest, kao ja, ajde. Nisam ja zapamtila, naravno, ni kako se zove taj konceptualni umetnik koji je žvrljao po zidovima, to čak nije bilo ni na platnu, pa da je on nešto rastezo platno, pa ramove pravio, pa da je nešto imao neka posla. Tu pa da kaže, aj čovjek se namučio. Ne, ništa, on je to po nekim zidovima žvrljao neke linije i mi sad svi padamo u nesvest. I onda ja pitam ljude koji se bavaju. Neki istoričari umetnosti, oni vole tu malo da objasne šta se tu dogodilo i sve to, ali ja kažem, jel te dirnulo? Samo mi reci, možda ja stvarno ne razumem ja sad sve stvari. Nešto sam ja čitala u životu, nešto sam videla, nešto sam negde bila, ali ne mogu baš sad sve da pokapiram. Nisam ja toliki kapacitet. Neke stvari ne razumem, pa kao možda treba da mi se objasni. Međutim, kad čačneš malo dublje, ne razumem ni oni. Obmana. Znači, postoji u intelektualno elitno umetničkim krugovima masa prevara i obmana, kao što postoji i u show biznisu. Estradi, kako ćemo to da nazovemo? Sve jedno. Kako nam legne najbolje. Da. A jel DNK emisija zapravo prava konceptualna umetnost? ja verujem u to da jeste. Ali imamo stvarno beketovsku scenu, tu su Marko i Divna, njemu smeta mikrofon, priča kako ide kod Sajđije i vara ženu sa strane, ona je bila sa Žikinog sina, Žika overio na trosedu, izlazi... I ja imam cvet na glavi, jer sam ja vesnik proleća i dobrih stvari. Izlazite napolje i prolazi žena odevena u crno i pita, je li tamo put za jug? Ta žena odevena u crno je reditelj te emisije. Da. I stvarno, mislim... Pa to je koncept. I sad ko voli da razume i ko voli da... Ko je otvoren? Uglavnom su tu emisiju prihvatili ljudi koji su otvoreni. Eto, koji baš nisu ti nadrndani namćori. Drugosrbijanci. Da, drugosrbijanci. Oni su voleli da kritikuju. To je strašno, strašno. To su ovi. Sram te bilo što si Zemunka, nisi sa Vračara. Historikal. I još što to budeš kriv. Ne daj Bože ako živiš u Mirjevu. Odmah nešto nisi dobar. Da, pa dobro, to ima poslovica ona za žene iz Mirjeva. Ne znam. Izvinjam se, dragi gledalci, moram da kažem, kaže, bolje patka u ruci nego riba iz Mirjeva. Što da je daleko ili zašto? Pa, zbog mnogo razloga, ne znam, taka je... To narod kaže. Tako narod kaže. Prosto ja ne znam te izreke. I bilo je super, u jednoj emisiji sam isto smislila, i onako fino su ljudi reagovali, tako da odgovaram sve za narodnim poslovicama. Što bi rekli ovi, što bi rekli oni. Narod uopšte nije lud, narod će sve rekao da. Nego mi nećemo to da slušamo. A kakav je narod kad vidimo te čuvene na društvenim mrežama hejt komentare? Genijalno. Ja ne čitam, stvarno. Ne čitam komentare, ali imam kolegu koji čita komentare i to me on zabavlja. I on mi kaže tako, pita nekoga, ko je ova? Najzanimljivije mi je za mene komentari, ko je ova? Ko je ova debela, šta ona priča? Znači, prvo da ti nekog komentarišeš po fizičkom izgledu, nevezano za uopšte. Drugo što novinari prete ti kažeš, evo mi se sad nalazimo ovde i sedimo, njihova vest će biti da mi nismo na Terazijevskoj česmi. To im je, znači, nešto što veze nema s onim što si ti rekao. I onda idu ti komentari koji je ovaj. I ja sam prvo bilo onako malo, me uznemirilo to, kao, što bi neko čitao na nekoj stranici koji ima veze sa mnom, nešto o meni, a pita ko sam. Mislim, to je baš onako mi je bilo čudno. A onda sam shvatila da ljudi, na primjer, ko je Brad Pitt, šta? Ko je ovaj? Neka vest, Brad Pitt ima novi film, Brzina metka. Ko je ovaj? Ne, oni pitaju ko je Brad Pitt, šta? Što bi oni morali da znaju? Ko je ovaj?
Znači, ljudi vole da pitaju to. Ko je ovaj, šta on priča? Jer ja sam ovde, ja ovde sad pišem. Imam ovde da napišem i ja ću sad ovde da ja iznosim stav i mišljenje. Valjda kući, ne smem da kažem ništa kod kuće, ne, na poslu, nikome ništa ne pita i sad ja ovde dođem da kažem, ko ste vi, ljudi, sram vas bilo. I to isto je to fantastično, što ljudi troše svoje vreme za nešto što ih ne interesuje, ne zanima ih. A u stvari ih interesuje. Oni gledaju to, oni viču na to što su gledali, sram vas bilo, nešto ne valja, ova je bolji, nešto odmah oni imaju da kažu kako treba to da se radi. To kao kad bi ja potpuno netalentovana za pevanje počela da komentarišem ko kako peva. Mm-hmm. Eto, to je tako, ili sad da ja komentarišem nešto kao, nije ova balerina, nije ona to dobro. Mislim, potpuno suludo. Ljudi daju sebi mnogo za pravo, i zato što se ne bave sobom. To je problem. Moraju da se bave sami sobom. Da gledaju sebe da usreće i bližnje svoje, njihovo okruženje. To je u stvari čar. Uh-huh. I to je u stvari trik. To kad se trudiš da ljudi oko tebe budu srećni, zadovoljni i nasmejani, da zabaviš i da usrećiš ljude koje voliš i koji su u tvom okruženju. Pretpostavljam da su uvek u okruženju one koji voliš. Zašto bi neko koga ne voliš bio u tvom okruženju? Uh-huh. A kada se neko, ajmo reći, probije i postane poznat, da bi održao to, zna se tačna formula koliko storija dnevno, šta treba da se kači na feed, kako treba da izgledaju snimci, kako treba da mu izgledaju sve društvene mreže i zagarantovanje put do uspeha. Da li ti kao neko ko poznaje suštinu nečega, prosto organski ne može da podnese to da postane mega popularan, da uspe i da uzme velike pare? Ne, pare velike obožavam, velike pare bih jako voljela da uzmem, ali ja to ne umem da radim. Genijalno mi je to, postoji jedan momak, on se zove Milan Maglov, i on je influencer, time se on bavi, znači tim društvenim mrežama i on čak ima i neke seminare za kako to treba da se radi, on sve to objašnjava. I sad bio mi je gost u jednoj emisiji i on je uzeo, moraš kupiš nov telefon. Zašto kupim nov telefon? I onda je malo prolonđio moj Instagram, kaže on, pa, a ja sam doživjela te društvene mreže, znači to je neki internet prostor gde ja kačim nešto što je meni simpatično, da mi ostane tu za vijek i vijekova, što bi se reklo, za uspomenu. I da me to tako malo najavim kad imam neku predstavu ili mi bude simpatično moje dete. Neki ljudi će se tome protiviti i zašto kačiti decu, a ne. Ja sad ne mislim da sam mene prati neki broj ljudi. Mene stvarno ne prati puno ljudi. Nemam ja sad ne znam ja koliko pratilaca, milione neke, pa sad da nešto. To kad mi kažu kao okači u podne, okači do našminka i se, ti stalno u crnoj majici. Pa ja volim crne majice. Mislim, meni se to sviđa, ja to nosim privatno i ja to podelim što mislim. Ne znaju sad ljudi baš da li sam ja danas ručala ovo ili ručala ono, to mi isto ludilo. Ja nekad okačim sliku hrane da mi ostane za uspomenom divan ručak na tom i tom mestu, aj sad da ne izgovaram imena šta mi se desilo ovih dana, pa da zapamtim za uspomenu. A ljudi to sa više strana, pa pričamo, pa mi smo došli, pa to se oladi, hrana, to propa, ko će to posle da jede, zašto su oni to naručili za slikanje, pa to onda stvari nosimo, idemo sad ti i ja u grad i kao ti poneseš i plavi sako i žuti sako i ja crvenu haljinu i zelenu, pa ja i ti stanemo ovde kao u Knez Mihajlovoj, pa smo mi kao turisti, ovde mi kao živimo, mi se slikamo nešto, pa onda narod gleda, pa ostavlja lajkove i onda nas zove neka firma i firma kaže, ajde vi, i to je dobro kad te zove firma, ali to možeš budući posvećen. To je posao. Znači, mora se shvatiti da je to posao. Ja to ne doživljam kao posao. Znači, ljudi koji hoće da budu Instagram, Facebook ili već koje zvezde to postoje, oni to rade kao posao, šibaju tamo, idu i sve to rade što treba. I meni to nije posao. Ja sam glumica. Meni sve ovo što ja radim nisu poslovi. Najmanje radim svoj posao zato što verovatno imam previše kila da bih bila glumica. Ne znam u čemu je tajna. Pa onda radim taj posao najmanje, ali i njega radim prilično. Da mogu sebi da zadovoljim svoju potrebu.
obožavam da budem u pozorištu i obožavam da mi se smeju i aplaudiraju i da kad osjetiš to, kad te šibne iz publike, to je neprocenjivo. Uopšte, stvarno, ako može da se psuje na internetu, jebo sve usisivače što će da mi poklone, da ja kažem da on vuče fantastično i da mi daju još 2, 3, 5 hiljada evra, što je najbolja ova prodavnica, a ne ova druga prodavnica. Mislim, ta prodavnica što je svi reklamiraju, odvratna prodavnica. Tamo to je sve jeftino i bez veze u toj prodavnici. Ne, svi nam govore divno, leba u toj prodavnici ima mašinu da iseče. No, hemija teška, znaš, se gde se kupuje hleb, u kojoj pekari, kakav treba da bude sve. Ja stvarno ne znam koliko bi oni meni... Ja mogu to da odglumim, ali to bih morala baš puno da naplatim. Mm-hmm. Imaju neki simpatični koji reklamiraju tu prodavnicu, poslednje vreme. Baš su jako dragi i simpatični i onako duhoviti i lepo su smislili, ajde, i narodski. Pa su tu malo, ajde, sad su mi simpatični, do skoro su mi bili odvrtni. Mm-hmm. Ajde. Preći ćemo na tvoju veoma, veoma zanimljivu filmsku karijeru, ali da napravimo neki šlagvort za to. U emisijama DNK se primećuje neka odrednica srpske kinematografije, koja je blago iskopirana italijanska, to je komedija sa puno suza. U DNK emisiji je bilo mnogo momenata koji su stvarno emotivni i srceparajući, pomešanih sa stvarno smešnim scenama. Kako se osjećaš u trenucima kad gledaš to uživo da se dešava pored tebe? Pa kao što, i što se vidi. Znači, to je, kogod je pogledao bar jednu epizodu, vidi da ja u nekim situacijama, u stvari u svim, reagujem vrlo emotivno. Kada je bol u pitanju, ja sam tu da utešim. Nisam nikad bila provokator. I nikad nisam bila neko ko omalovažava sagovornika. I to je opet televizijski format. A u televiziji je ponekad važno da ima i suza. To jeste dokumentarno, nije, ali ipak vođeno. Rediteljski vođeno. Mislim da me svi razumeju šta hoću kažem. Prvih, na primer, 4-5 meseci sam ja dolazila izuzetno uznemirena, dok nisam upoznala materiju sa kojom radim. A to je da su to retko, retko nesrećne sudbine. Da su uglavnom izbori. Lični izbori. Koji dolaze zbog lenjosti, nepromišljenosti, neambicije, uglavnom zbog lenjosti, svake vrste. Ona ne želi da se bavi ni sa čim. Ona želi da se zabavlja. Na najprimitivniji mogući način koji donese sve te probleme. To su izbori, izbori. Tako se bira put, takav se bira muškarac, takav se bira odnos, tako se, to su izbori. Uh-huh. Jako mali broj tih ljudi je imao nesrećan sticaj okolnosti. Pa su došli možda u situaciju koju nisu zaslužili. Svi drugi su sami sebe doveli na to mesto. Ljudi vole da razgovaraju u nekim opuštenim atmosferama o etici, o moralu, o nekim graničnim etičkim slučajevima. Šta je moralno uraditi ako se desi to i to? A to sve ima veze sa geografijom, nema to veze sa... Da, ali oni opušteno ovako razgovaraju o tome, a onda neko kao što si ti ode na samu tu marginu, ode na mesto takvih odluka i... Kako čovek nakon takvih iskustava gde stvarno vidi šta se desi, koje posledice može imati neki izbor, da li se promeni čoveku sam stav o tome šta je moralno, šta nije? Kako da ne? Pa to je ono što sam pričao malo pre. Promeni se viđenje, perspektiva, tačka odakle posmatraš stvari. Ja nikada nisam srela među urbanim stanovništvom
Da, tako to nazovem. Ne znam uopšte kako, jako ne volim uopšte nikakve klasifikacije, ljudi, grupa, nikad to ne delim, ništa, ali da bi ljudi razumeli o čemu govorim. Znači, među gradskom intelektualnom obrazovanom ekipom nikad nisam srela čoveka kakvog sam srela u toj emisiji, a to je da sam ja donarala rezultate DNK analize, koji su stvarno laboratorijski rezultati takvi kakvi jesu, taj brisvi su stvarno uzimani. Znači, u toj emisiji nije bilo ništa što je namontirano, osim namešteno je bilo da ja zajedno dođem s mojom ekipom kombijem, pa snimatelji izađu i snime kako kombi dolazi za početak emisije. I sve ostalo je bilo potpuno dokumentarno. Nikad nisam u toj gradskoj ekipi srela nekog koji je imao situaciju da ja donesem, mislim, da se suoči sa prevarom, i da on kaže, nema veze, ja nju volim najviše na svetu. Ja nju volim najviše na svetu, nisam. Uvek sam u gradskoj ekipi sretala, uglavnom ja volim sebe najviše na svetu. I onda ti to promeni malo pogled na ljude, na život, na tvoje okruženje, na šta je tebi važno, šta ti nije važno. Ovde retko možete da nađete toliko esencijalno na osjećanje. Zato što su ljudi previše takmičarski nastrojeni. Svi bi da budu, svi bi da se takmiče ne sami sa sobom, što je valjda poenta, nego sa drugima. Svi bi da nešto, ja budem bolje od tebe, ja da imam, ti da sad to nemaš. Nešto, sve nešto materijalno, čak i u duhovnom smislu. Ja sam, si gledao Tarkovskog? Pa ne, naš, kao, ne, dosadan Tarkovski. Mislim, sve, ajde da kažemo šta valja, ali ajde da kažemo malo, stvarno dugo traje, stvarno, volim Tarantino, izvinite. Smara malo kad idu one scene pejzaža raznih, stvarno smara. Da, ali ne smeš, pogotovo ako si glu, na primjer ja, to je strašno. Bergmana, na primjer, Bergman je primjer toga, ono kao, Bergman je svima genijalan, dobro druže, objasni mi šta se deša, šta sam ja pogledao sad. Ma, nekad i znamo šta smo pogledali, ali ne smiješ, na primjer, ja ne, meni tako, meni prevraću očima, ako kažeš. A sad, ako kažeš, recimo, da voliš Tarantina, to je previše basic, onako, to je previše, ono, kao... Jao, katastrofa. Kad sram te bilo, ne smiješ, kako? On prevranu nešto očima. Još pogotovo ako kažeš da mu je poslednji film najbolji, kao što ja mislim, Once Upon a Time in Hollywood, moj najbolji film do sada, onda... A nešto mi se... Da, ne sme, sve ne sme. Nije mi se svidalo. Da, to ne sme da se kaže. I tako, dosta stvari ne sme. I sve nešto moraš negde da pripadaš, sve moraš nešto da prevraćaš očima na neke stvari, kao da prevraćaš, sad prevraćamo mi očima. Mislim, tako, i odemo, ima tako nekih bendova, odemo na tu svirku, ono, dosadno, klavijatura, drg, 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 drg. Jana, na primjer, kad uđete u kafanu, to gore zido, koja je to energija, to šiba energija. I sad mogu, ja meni nekad prija dosadan taj synthesizer zvuk, što ja kažem. Kad si u liftu? Pa ne, nego ne, postoje momenti, možemo, raspoloženje, kad izuzetno to cenim. Ali to ne sme, sve ne sme. Znači, ne smeš ti da ideš ovako na narodnjake, da slušaš, da se veseliš u kafani i ne znaš. Klinci, ovi mladi, kad mene sretnu, ja jako volim, naprimjer, elektronsku muziku. Kad me sretnu po tim žurkama, njima pada je vilica do poda, otkud ja, naprimjer, Spink televizije, tu, sad na žurtne. Ne smeš da voliš Marka Nastića, kako? Kad ti nisi, stvarno moraš nešto pripadaš, negde se pripajaš, da nešto, ne možeš ti da budeš sve da ti se sviđa, pa ovo ti se malo ne sviđa, ovo mi se danas sviđa, ovo mi se sviđa sutra. Mislim, ne volimo sad svi, no, ja obožavam more i da ležim na plaži, ali nekad je stvarno lepo i da pada sneg i da pecamo na reci i da, mislim, gledamo, ne znam, ono, zalazak sunca u nekom gradu, mislim, može svašta, nemoj me, zašto moram stalno pripadam, to mi strašno ide na živce. E, kod ovih ljudi, kad ih ti sretneš, takve ljude kakve sam ja sretala, postoji ta neka vrsta jednostavnosti. Genijalno, stvar sam naučila, na primjer, od Roma. To je fantastično. To mi je prvo bio šok veliki, pa sam osuđivala, naravno, kao i svi kada se uplaše nečega, pa krenu da osuđuju. Jedna žena mi je saopštila da je njen sin umro. Ja sam rekla, primite moje saučešće. Mislila sam da je to bilo jako davno.
zbog načina na koji ona meni to saopštila, a onda sam shvatila da je to bilo pre 3 dana. I onda sam osuđivao to što kod nje nema velike tuge i nema svega toga što bi, ja smatram da bi trebalo da bude. E onda se dogodilo posle nepunih par sati da mi je saopštila da se neko rodio. I onda sam shvatila da u stvari su oni našli ključ. Umro i rodio se nisu nikakve spektakularne stvari. Težak je gubitak, ali sve je to sastavni deo života. I oni tako nekako funkcionišu lakše od nas. Nije nikako, normalno je da se čovjek rodi. To je normalno. I normalno je da čovjek umre. Uh-huh. Sad, bilo bi poželjno što kasnije, ali sve je normalno. Normalno. Uh-huh. To mi je genijalno, na primjer, kod njih. Ali kad uzmemo, recimo, na primjer, Kamijevog stranca, svi će ta intelektualna elita reći da, to je fenomenalno, Kamije, legenda, ovo, ono. A kad neko stvarno se ponaša tako, kad stvarno, kažem, upravo ova situacija, ono, Merso, ne smeta mu što mu je umrla majka, kad se neko stvarno tako ponaša, onda ga osuđuju zbog toga. Da. Da li to znači da je pored pohlepe i licemerije najveći problem ove planete? Pa da, ali izbegavate takve ljude. A mogu li se takvi ljudi izbeći, pošto mi se čini da ih je stvarno sve više? Mogu. Napraviš krug jedan ljudi koji ti odgovara. Može, ma ima genijalnih ljudi, normalnih, stvarno. Samo se oni ne trpaju da budu vidljivi. Mislim, to je strašno. U mom poslu je, bio je neki catering na snimanju. I bio je, došao je producent, sticajem okolnosti ga život namesti, jer taj čovjek je onako jedan stari čovjek koji uopšte ne znam otkud u tom poslu. Govorimo o znanju, to jest neznanju koje posjeduje iz te oblasti. Jedna glumica je rekla da je ručak božanstven, čaroban je, jao što je, ovo je preukusno. To su bile neke splačine. Ja u sledećem projektu, ja sam rekla da su splačini, da to nije jestivo, da je to skandalozno da se daje ljudima, da ne može da daje 4 dinara više pa nahrani tu ekipu. I u sledećem projektu ona dobila ulogu, ja nisam. Ali ja nisam morala da kažem za splačine da su spektakularne. Nisam morala. Mm-hmm. To je moj izbor. Ja sam izabrala da ne mogu da maco kuco, ljubim te srce moje, cokić, cokić. Ja mogu da budem srdačna prema ljudima i da cenim nečiji rad, talenat, posvećenost, bilo šta što je pozitivno, ali ne mogu sad za nešto što ne postoji da kažem da je tu. Nisam ja Houdini. Pa da sad, stvaram nepostojeće stvari. Možda to ne treba tako, ali jednostavno to je stvar karaktera. Uh-huh. Ja mislim da, ili lenjosti, možda čak i ja imam tu lenjost. Možda sam lenja da stvaram sebi prilike tako što ću obmanjivati ljude. Možda to tako treba, ja ne znam. Ja kažem kako ja mislim da je, što ne znači da je ispravno. Uh-huh. Ajde da pređemo sad polako na tvoju filmsku karijeru. Ti si glumila u 2 možda najkontroverznije srpska filma. Ikada, a jedan od njih se i zove tako. Srpski da. Film. Da. I život i smrt porno bande. Ti pitao je Tarantino da li je to glumica? Ili je to, da li je ta scena snimljena ili je negde... Pitao je stvarno čovjek. Eto, to mi je, na primjer, genijalno. To mi je, na primjer, baš super. Ja mislim, nemam ja ideju... Flex, što bi Vlada da, želeo. To je meni tako kao neki fantastičan začin mog života, što je to on to pogledao i što je to tako prokomentarisao tu scenu. I sad mene mogu da osuđuju zbog toga, kao što i rade. Ali, ja mislim da ja nisam uradila ništa loše. Čak naprotiv. Uh-huh. Da se naprotiv kaže bez čaka. Čak naprotiv, ne, lepše je čak naprotiv. Zvuči više na ove grupacije koje smo pominjali. Ali kad se uporede ta 2 filma, ljudi većinski kažu kao
Dele se ljudi po tom pitanju, neki kažu da je to film koji je ono samo odvratan, neki kažu ne, to je kao duboka metafora srpskog društva koja se u principu ni ne vidi eksplicitno u filmu realno. Produkciono je srpski film dobar. Sviđa mi se fotografija. Sviđa mi se muzika je genijalna u tom filmu. Viklerova. E, nisam ni znala. Jeste ono, da. Pazi šta radiš. Da. Da. Fantastična je muzika. A ovaj... A život i smrt porno bande, ja smatram da je to remek delo. I da je neuporedivo bolji film od srpskog filma. Da. Iako je produkcijski mnogo loši. Da, vrkanski. Da. Zato što je Mladen Đorđević... Bog otac režije, taj čovjek, meni je najveće zadovoljstvo u mom životu i najveća čast što radim s Mladenom Đorđićem. Sad sam snimala s njim film, sad prošle godine, ali on je i dalje u postprodukciji, gde bukvalno imam jednu mikro mini ulogu. I izuzetno sam mu zahvalna na tome, zato što sam deo svakog njegovog filma. Jer mislim da, da će on postati, mislim, on i dalje u tim krugovima je izuzetno cenjen, ali mislim da će ljudska svest tek za jedno 20 godina doći na taj nivo da shvati koliko je značajan Mladen Đorđević za svetsku kinematografiju. Eto. To ja mislim o tom čoveku i o tom filmu. Skoro me je neko pitao, u stvari ne neko, nego jedan hrvatski novinar, što sam se iznenadila kako se rekao, ovaj čovek lepo spremio, ovaj za lik Sofije. Ja sam rekla da sam ja očajna. Glumački, uopšte nisam zadovoljna. Taj lik je mogao da bude mnogo bolji. Stvarno, ja sam bila mlada, meni je to bio prvi film, bila sam zbunjena, isprepadana, ali stomak moj i duša su bili oduševljeni scenarijem, svim što je Mladen uradio. Ja mislim da je to spektakularan film i stvarno mi nije krivo iz ovog ugla što bi ja potpuno drugačije sada to odigrala, to nema veze, to je bilo, to bi bilo glumački stvarno izuzetno loše. Ali ovaj, ali sam ponosna. Stvarno, baš sam ponosna i presrećena sam što sam deo Đorđevićevih filmova. Ali to je možda i dalo kolorit tom filmu, zato što kad god razmišljamo jeli, o lošoj glumi, setimo se uvodnih scena u porno filmovima. I... Da, ne, dobro, neke stvari on uradio stvarno namerno, ali za moj lik to je... Dobro, taj lik je manji od problema, po mom mišljenju. Da, jeste, dobro, da. Bilo da, i gorih gluma u tom filmu, dobro, iskreno. Dobro, dobro. Hvala. Ne, stvarno, to je ovako negde malo lično, ali to stvarno, ne vidim nikakvu grešku Đorđevićevu, apsolutno u tom filmu. Greška je, ja bih jedino volala kad bih nekako mogla u životu da se nađem u situaciji pored nekog bankarskog sefa ili da sedim sa nekim odborom ljudi koji posjeduju neki ozbiljan novac i da ja kažem, molim vas samo, evo, možete da mi date 25 miliona eura da dam Đorđeviću ću da napravi film. Ne 300.000, 507, mislim, nego da čovjek bude slobodan da godinama piše scenariju. Mislim, ovaj scenariju za 1. maj, taj film, to je nešto, to je genijalno. To je genijalno. Ja ne mogu da dočekam da to izađe. Stvarno, to je spektakularno. Mislim, to, takvo preslikavanje ne društva, ne mi gde živimo, nego planeta gde je, ljudi gde je. Toliko, on tako nekako pravi stvari globalno do tančina. Ne umem to da objasnim uopšte, valjda je zato on genijalan, a ja nisam. Zato što on kroz jednu priču priča 10 nekih priča koje mogu da se odnose na 5 različitih stvari. Ako mogu to tako da formulišem. Čarob. Život i smrt porno bande je... Taj film ima više od 15 godina. Taj film ima.
Što je malo šokantno isto, jer mi je meni on stoji u glavi kao relativno novi film. Eto, vi sad pogledate taj film i kad ga budete pogledali za 25 godina, ništa se neće promeniti. Voće, možda, i jakna, kosti možda. Eto, možda ćemo po tome moći da prepoznamo. Ali po odnosima, po replikama, po radnji, po dramaturštvu. Kad uporedimo ta dva filma, na primer, srpski film i Život i smrt porno bande, srpski film je onako dosta, što bi Amerikanci rekli, grafičan. Ono, ima mnogo šokantne scene u sebi. Ali sada kad se recimo prisetim srpskog filma, nemam neki poseban osjećaj prema njemu. A kad se setim filma Život i smrt porno bande, malo krene da mi bude mučnina od same atmosfere filma. Pa, zato sam rekla ovo na početku, da je srpski film stvarno ima ovako finu fotografiju i muziku jako dobru. Da, a porno banda je, mislim... Real. Kompletan, da, to je stvarno, to je ozbiljan film. Ovo je možda malo poigravanje. Mislim da motivi su vrlo bitni. Eto, iz kog motiva je Srđan napravio taj film, a iz kog motiva je Mladen Đorđević napravio porno bandu. Evo, mislim da u životu generalno odatle kreću stvari. Pa sad, da li ćeš postati genije ili ćeš postati neko ko se igra, to sad... Da li je tačno da je srpski film... napravljen zbog takozvane SEO optimizacije, search engine optimizacije. To je meni lično smetalo, zato što svaki stranac koji želi da pogleda neki srpski film, ukuca Serbian film i izađe mu srpski film koji nije dobar reprezent naše kinematografije. Da, ne znam zašto se tako zove. Ne znam šta je bila njihova... Upravo to, strano tržište. Da, pa nemam pojma Vojnov šta je smislio. Zašto se taj film navodi u mnogim klipovima youtubera raznih koji rade reakcije na taj film jer je mnogo šokantan. E, pa nisam ja to ispratila. I onda se uzmu velike pare od stranog tržišta. Taj film uopšte nije pravljen za domaće tržište. To je marketinška fora, nije umetničko delo. Da, pa dobro, da, ne znam da je marketinška fora, nego ne znam zašto. Ne verujem ja da čak ni u to ne verujem. Da neko napravi marketinšku foru, a da to bude film. To može neku u Hollywoodu ako se dogovori s Coca-Colom ili Pepsijem. Ili s nekim Satom, ili J-Lo, ovo kao, udajem se, ne udajem se, šta ima ona, J-Lo nešto. Skače, peva pa nešto, ide novi album ili... Ne verujem ja sad da bi neko u Srbiji gino tu mrcvario za neke male pare da bi napravio... Kad pričamo o marketingu, onda to mora bude neka lova u igri. Ili ja možda ne znam da je to bilo lova u igri. Nemam pojma. Možda ja ne znam. Pa sigurno da je bila lova u igri. Mislim, po posledicama sigurno da jeste. A, ne znam, ne, ja ne znam. Ja sam dobila predlog za ulogu. Ja sam našla svoju perspektivu, šta ja tu vidim, šta mene tu inspiriše. A to je samo žestoka provokacija. I eto, to nisam ja tako sad razmišljala u tom pravcu. Ako uporedimo, ajde sad da pričam, da izbacimo iz priče srpski film, rekli smo sve o njemu, ali nismo o životu i smrti porno bande. Da li si se sećala nekad snimanja kad si snimala emisiju DNK, jer to zapravo nije film o životu i smrti porno bande, nego o srpskoj sirotinji. To je jako blisko. To je jako blisko i, to je to. Ja sam neko ko voli da se poigrava sa tim stvarima. I ja sam neko ko voli da govori o tome i ja sam neko koga... Jako malo ljudi razume u stvari šta ja zapravo uopšte i radim. A to je dobro. Jer ja nemam potrebu da me sad neki veliki broj razume. I nemam potrebu da sad menjam mišljenja za koja su takva kakva su. Nego volim tako malo da se zekim sa ovima koji razumeju. I eto.
Da, kako nisam. A to je stvarno, to je jako blisko. Da li je taj film zapravo, ali u onom najbukvalnijem smislu, realan? Da. Jeste, kako nije. Mislim, to je igrani film. Ali to je, tu je sve realno. Kao i svi Đorđevićevi filmovi. Malo pre si rekao tu rečenicu. To, tebi je muka, kad si gledao poslednji film? Put taj film. Pa ima godina, ima 3-4 godine, sigurno. Da. I ti imaš ovdje. Ti imaš hemijsku reakciju u organizmu. Ne, i muka mi je da ga gledam više od jednom, ono, kao Mizeri, na primjer. Ono, postoje ti neki filmovi koje baš ne možeš da pogledaš dva puta, jer su... Da. E, to je dobro. A ovdje nema sad ovdje nešto baš, mislim, ne kažem da nema jako scena koje su uznemirujući. Ili kako se već te scene... Ali su samo grafički uznemirujuće, nisu atmosferski. Onako. Tako je. Nije atmosfera uznemirujuća. Tako gde je. Postoje nekoliko, evo, scena koje su se meni urezale, koje smatram najboljim u tom filmu, je ona scena gde seljaci siluju celu porno bandu, oni krenu da se smeju, i prvi put kad se snima... Osim Sofije, mog lika, koja ona plače. Zato što je njoj seks nešto drugo u životu. Da. Da, njoj je seks u stvari zadovoljstvo i izvor prihoda. I ona njoj to nije smešno što će oni biti bolesni. Njoj ništa što ima veze sa seksom ne može da bude smešno. Da, ta scena je stvarno... Genijalna stvar se meni dogodila. Jako je nepristojno sada što ja ne znam ime tog brazilskog glumca. To je jako poznat igra u jednoj seriji koja se zove Posao. Prešarmantan tip koji mi je pisao na ovim društvenim mrežama i pitao da li sam ja glumica iz tog filma, samo je hteo da pozdravi ekipu, da se zahvali na tom ostvarenju, što smo mi to napravili, što je to tako, on imao priliku da pogleda. Kaže, sve isto koji kod nas. A mi mislimo kao, ja, u tome je njegova moć i magija. Što je to toliko više slojno? Svako hoće, ne gleda šta hoće. Spektakularna stvar se dogodila. Da li je, na primjer, to Mladenovac ima festival? Nije Mladenovac. Sopot. Sopot. Sopot festival. U Sopotu znam da ima. Ima, da, ma ne, nego ja tako lupam. Znaš, ja više ne znam. Dobro, to je blizu Mladenovac. Ne, nego ja ne znam više ništa, ni gde se igraju predstave, ni gde su festivali. I premijera porno bande u Sopotu. Počinju da izlaze iz bioskopa. Ista publika kao na filmu. Ista, genijalno. Genijalno. I onda tu shvatiš da stvarno dođeš i zagrliš tog scenaristu i reditelja. I kažeš mu, hvala ti. Biće mi fantastično kad moje ćerke porastu i kad, ja kažem, mama je igrala u ovom filmu. Iako nije igrala, naprijed moje ćerke budu jako tužne što ja ne igram u Bočku Buhi. A što ti igraš u ovom glupom pozorištu, a ne u ovom? Pa mislim, sad ajde da ti objasni. Ali ovo mi je stvarno onako, kažem, baš sam presrećna, to je meni veliko zadovoljstvo. I onda ja mogu da i gostujem u nekim velikim emisijama, da ima puno pevača i pevača, i da se uhvatim mikrofon i da igram, i da sve šljašti budu šljokice, i da pričamo o tome koji je tvoj novi album, a koji je moj stari album, i da li si ti ugradila usta ili nisi ugradila usta. Zato što sam ja ostavila nešto što će biti pokretač ljudima na neko razmišljanje. I onda mogu sad malo da se bavim i ovim što će da pokreće bake, da se smeju. Koji su tvoji glumački uzori? Pa Milena Dravića. Zašto? Pa zato što je spektakularna glumica bila i zato što ima tu neku vrstu ludila i topline u isto vreme. I zato što je to ludilo toliko... upakovano u nešto, u neku slatkoću. Izuzetno je komična, a sve je nešto kao svedeno. A u stvari je beskreno preterano. Ona mi je... Ne znam, uglavnom, ovi naši glumci, ja se ne ložim na te strance. Mislim, okej, gledam i to...
i mogu tako da kažem, što je super, ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa, ali tako kad glumački uzori, kao kako bih ja voljela da glumim kad porastem, od toga nema ništa, to možeš tako se rodiš. Ne možeš ti da budeš, da postaneš. Aha. To možeš budeš rođen. Genijalna mi je Seka Sabljić. Genijalna. Zato što to, ona toliko preteruje, to je sve toliko u redu, da je to fantastično. Ne znam. Ima i među ovim živim, mislim ja to Seka, ima i među tim koji već više nisu tu. Žao mi je što nisam tako s nekim ljudima radila. Koje sam gledala, tako kao klinka. Rano sam krenula da idem u pozorište, pa sam neke baš puno puta i gledala. Žao mi je što eto, s njima nisam radila. I najžalije mi u životu, ali nadam se da eto sad može da postane. To mi je fantastično. Naprimer, nekako mi je nepravedno Bata Živojinović nikad nije bio najbolji frajer među glumcima. A on je najbolji frajer među glumcima, da se ne lažemo. Uvek su bili najbolji frajer Gaga Nikolić, Voja Brajović, Prlej Tihi. Da, Voja Brajović, tako neki, to su bili neki frajeri. To, a Bata Nik, on je Bata bi kao Bata Sirovinčina, u stvari Bata najveći frajer, nervira me to što... Drug Walter. Dobro, drug Walter, ali on kao neki heroj, nije, on nikad nije bio neki mačo zavodnik i sve to, a u stvari on je najviše od svih njih mačo zavodnik i sve to. I sad se nadam da će to da postane Bata, da će da postane ovaj preseksi Andrija Kuzmanović. On mi nekako je izuzetno darovit, a opet ima tu neku neotesanost, genijalnu, tako da se nadam da ćemo da imamo takvog jednog tipa. Pošto baš sad nešto i nemamo. Tipčinu neku, glumca tipčinu. Nemam, ja mislim da nemam, ali imam. Vrtit ću po glavi, pa ako mi padne na pamet, reći ću. Pa ajde, ja mislim da nemam. Kad uporedimo ovu, jeli, evropsku kinematografiju i to ovu, ajmo reći, istočniju, istočniju varijantu i recimo Hollywood. Ja volim skandinavsku varijantu. Aha, dobro, ajde. Da, da. Ali kad to uporedimo, pa dobro, i skandinavska može. Svaka ono zemlja sa manjim tržištem od Amerike. Da, primećujemo od uvek razliku u tome što u Americi jedan glumac igra praktično skoro isti lik celu karijeru, znači, ne, osim neki par izuzetaka, Pacino, na primjer, Pacino možda igra sve, ali recimo... Čekaj, pa sam malo pre rekla ovi što ne znaju, pitaju ko je Brad Pitt. Samo ne bih volala da se, na primjer, on zanemari kao glumac. Šta on igra isto, molim te mi objasniti. Dobro, ne kažem, i Brad Pitt igra... Evo... Ali on je jedan, evo ga, Brad Pitt, tačno, evo ga, jedan od najčuvenijih glumačkih tandema u filmu Fight Club, Edward Norton i Brad Pitt. Edward Norton je realno igrao istu ulogu, on je fenomenalan glumac, ali igrao istu ulogu ceo život. Dobro. A kod nas, recimo, Bata Stojković, kod nas je svaki glumac takav da može da igra sve. Bata Stojković može da igra... I Udbaša, i ovoga, i Pedera, i alkoholiča. A kako, pa evo, Brad Pitt igra onog ciganina u dve čađave dvocevke. U Sneču. U Sneču, da. U Sneču. Kakve to veze ima sa Brad Pittom iz... Troje. Iz ovo, Once Upon a Time. Pa... Nema nikakve veze. Nego što on čovjek onako lep i to sve, pa ga odmah mi stavimo. Dobro, mačo zavodnik je i u jednom i u drugom. Samo što je ovde malo... Manji fizički. Nije, nego on tako izgleda, pa mi mislim, on tu uopšte ne igra nikakvog zavodnika. Nema to veze ni za kakvi zavodnik. Ma ne, nema šmeke. Ali ja ne znam sad da li mi, sad mi treba da se pitamo to. Ja ne znam, meni to niko nije pokazao. Da li tamo u tom Hollywoodu imaju neki tako filmovi koje mi nismo videli? Ili oni samo prave, idu dinosaurusi, leteće crveni Ferrari, plavi, žuti, pravna plavuša, i to volim nekad da gledam, to me odmara. Kao ona je nešto pobedila sistem. Znaš, ima tamo neko da, kao neko studira reži, pa ima neku ideju šta bi uradio, pa. Ili to tamo nema? Nemoguće da sad nema, od toliko, koliko njih ima, milijardi, miliona. Jel nema tamo neko ko se bavi filmom, se loži na evropski film, pa želi da napravi isti takav? Pa dobro, to ima u Njujorku. Pa 100% to ima, nego mi to ne gledamo, jer to nema, to nije ovaj money game. Znači, samo ovo što je igralo ova, toga se igramo. Koji je najbolji srpski film svih vremena?
Dobro, tri. Da, pa nemam što mi zove, život smrt porno band. Ne, mladi zdrav kao ruža. Ma ne znam, maratonci ne bi ga u top 3. Ne bi u top 3, ma nemam pojma, pa ne znam. Ja obožavam srpske filme. Obožavam. Mislim da tu ima genijalnih stvari. Ne znam. To mi... Meni je, na primer, što mene nervira isto to tako pljuvanje. To mi je skandalozno, tako ne smijem. A na primer, mala noćna muzika, što je to smešno. Za 3 dinara onako. Samo imaš svest kako je to urađeno. 3 dinara, pa onda nam dali, ovi drugari nam dali kola, ovi nam dali, imaju hotel, pustili nas da uđemo, o svojima smo se dogovorili. Znači nije, nemoj ti da sad praviš parametar kako se snima u Hollywoodu, pa kao to glup film. Zamisli malu noćnu muziku da je snimio tamo neku u Hollywoodu. Zamisli ovo sad, genijalno mi je isto ovo, no, ovaj Gordan Kičić, on mi je fenomenalan. Njega obožavam. On mi je takav genije. Ovo, mama i tata si igraju rata. Što je to zabavno. Nisam gledao još to. Što je to zabavno, smešno, toplo, sočno, fantastičan je taj tip. On je fantastičan, isto jako zabavan, smešan, talentovan, što bi se rekao, upetku. I, i onda, kad, onda ne znam, svašta. Koja je najbolja uloga Gordana Kičića? Pa to, u tom, u Mama i tata si igraju rata. Ne, nije u Čekaj me, ja sigurno, ili bolje od Čekaj me, ja sigurno neću doći? Ma bolje je, ma kako nije bolje, ovde je genijalan, fenomenalan glumac, fenomenalan, nešto njega uopšte isto, tako ga ne shvataju za ozbilj. Znaš, ne može, to moraš sve nešto, znaš, kod nas stvarno možeš da se družiš s nekim, da pripadaš, da, znaš što smo mi mali, mala sredinica koja je to tako, znaš, ne možeš ti to, ne smeš ništa, sve moraš da vičeš, jao, što ste vi dobri, što vi ste fantastično, ova gledanost, sa ovi što peru pare, ove serije što ide po 600 sezona, ko to gleda, ti to nekad gleda? Ovaj čovjek što puši, ima ovu novu ulogu što puši, naš poznati glumac. Šde god prebaciš, on pa ne, kao nekim glas. Što kaže Radovan, pa pusti kroz nos u krupnom planu. Pa onda, pa on nešto kao, pa on kao kaže, pa kao neki kriminal, svuda je neki kriminal i nešto. Pa nemojte ljudi da me zezate. Jer to ništa ne smeš da kažeš. To čim kažeš, onda ne smeš da se igraš više s njima. Kao kad smo bili mali, izbacete, ne igraš se, napolje. I onda ja kažem, pa ne moram ni da se igram, ja ću se igram sama. Zavežem ja lastić za drvo, razumeš, što mora neko da mi drži da ja preskačem. Da. Snađem se, ja uzmem stolicu, zavežem tamo. Znaš lastić kako se veže, kad si bio mali. Si ti, nekad ti bilo, neće neko da si igra s tobom, klikja. Šta ti sam? Što? Ako neće, da nema. Ne mogu ja da se igram stalno s vama, kad vi, oni se bre igraju, bre između dve vatre, gađaju se ciglama. Ne igraju se loptom. To je mnogo opasno, sve. Pa dobro, ali oni nisu Nataša Benka, šta džabe im sve. Pa dobro, oni možda su nešto i bolje. Što? Možda su oni sigurno imaju nešto što bih ja volala da imam njihovo. Znaš, patiš ti kao glumac što nemaš priliku da radiš tako sa nekim ljudima, pa da nešto. To volela bih. Znaš, ima tu divnih glumaca od kojih ja tako... Volim da idem da ih gledam, da nešto naučim od njih, da stvarno ti pokrenu ti ono sokove kroz organizam, kako rade. Budem srećna. Vičeš bravo, bravo, aplaudiraš. Oni prevrću očima. Ne znaju da se ponaši. Dosta. A znaju li Srbi da gledaju filmove? Evo, baš ćemo povezati dva čoveka o kojima smo pričali. Antologijska scena gde Gordan Kičić pominje Brad Pitta, to je malo ljudi primetilo, ali oni koji su primetili, osetili su taj film na pravi način, koji je definitivno jedan od najboljih svih vremena, kad porastim biću kengur, ona čuvena scena. A Pitta je bilo u Šemi s Brad Pittom. da li ljudi znaju to da primete? Genijalno kad valja one merače za Pitta. Nekretnina. Da. Ma fenomenal da je taj film isto. Pazi ti koliko je to zabavno i dobro. To je fantastično. I autentično. Da. Bože, pokojni Pera Kralj u tom filmu. Spektakl.
To je meni spektakularno. Jako bih volala, znači, volala bih da radim znači, neku jako dobru komediju. Znamo svi ko u Srbiji režira komedije, da valjaju. I više niko. Dobro, ima taj jedan čovjek. U stvari, ja bih rekla možda trojica. Ovaj jedan nije dugo radio. I strašno bih voljela da radim tako nešto za Disney, ali u Srbiji. Za Dexico. To je predlog, da, znači, na ta firma za igračke, da snimimo tako neki film s nekim... Znaš što je, mislim da glumac strašno uživa u tim kostimima. Jesi gledao ova serija što je bila od Game of Thrones? To su svi pričali, ja to ništa nisam gledala, pa sam onda odgledala. Ne volim naučnu fantastiku. I tu epsku fantastiku. Mene to ne zanima. I međutim, svi su toliko govorili o tome da sam ja sela i stvarno jedno za 20 mjesec dana odgledala sve te epizode svih tih sezona, da vidim, mislim, stvarno spektakularno produkcijski ovako i zabavno i lepo. I ti kostimi, to, znaš, to je za glumca sigurno zabavno, nosiš neku krunu iz koje viri perije, pa sedi krokodil tebi na glavi, pa eto, tako bih da se igra, znaš, da bude kao neka bajka. Radila bih bajku i komediju. A ovo, to da se mi cepamo, da to... Rat klanova i udba koja kontroliše kriminal u zemlji. To je zabavno zato što je lagano, znaš, samo... Jesi zvao? Znaš kao, sablaneš ove urbane serije, kao malo pola glasa govori, malo pola glasa i kao gledamo. Znaš, nije mi to, to mi se ne radi. Ovo bih voljela jako, znači da se uzme, da se firme neke te što prodaju tu zarađuju na deci, da naprave bajku, neku takvu fantastičnu i da se komedija, nema sad neka nova komedija, da se cepamo svi od smeka. Taj Camp Trash, mislim, nisam baš 100% siguran u ovo što ću reći zbog godina, ali postoji film sa Ashton Kutcherom koji se zove Dude, Where's My Car, koji je gotovo identičan sa filmom Mala noćna muzika. Samo što vamo imamo i vanzemaljice i ludilo. A, nemam pojma. Pa isto, dva kretena i seksualni klozetski humor, ali onaj baš... Ti Camp Trash filmovi se drugačije nazivaju duvački filmovi, ono, za duvače trave. Pa Mala noćna muzika duvački film? Jeste. Da računa se, to je žanr, taj Camp Trash, ono, film koji je toliko glup i humor u njemu je toliko glup da je to jednostavno genijalno, ono. Da, pa ne znam da mi se to sviđa iz duvačkog perioda, iz kog perioda mi se sviđa, zašto mi se to sad sviđa? Ajde, dobro. I bila je, na primer, bila nam je gošća Vesna Počuća, Šana, ja sam s njom snimio TikTok, baš ta scena, nema više, Stella Kara Burmu, Sterala, radi grupnjak u preduzeću. Ti ljudi su krenuli da pišu, jao, kakvi degeni, vamo, tamo, da li je moguće da njima Stella nije svetinja, kao što je bila Coleta? Da postoje takvi ljudi u Srbiji. Pa nije, pa sad imaš nove ove. Nove, oni su gledali, pa to su mladi, pa oni imaju nove ove. A ko je novi? Ko može da zameni Stelu? Ko može da zameni Munje? Ne, ja ne znam. I dosta, ti klinci koji, oni imaju neke druge ove... kanale informisanja i do njih dolaze druge stvari. Imaš masu njih koji uopšte nisu nikad ni čuli da postoje. Ništa. Munje to im bude bez veze kad im pomeneš. A nisu ni gledali. A i ne mogu oni to ništa ni da skapiraju. Zato što su oni neka nova generacija. Oni misle da je kao tako, da je super zabavno kao kola, ta crvena, plava, žuta kola. Što isto kao u tim filmovima američke, što prave za mlade. E sad je valjda došlo kod nas da prave za mlade tako to kao nešto. I muzika ta. Ja ne znam i ta nova muzika, to je isto prezabavno. Ja tu ništa ne razumem. Kao oni, svi su nešto kao, svi se kao drogiraju nešto, ali kao sve skupo, skupo je ovo. Super je ovaj tip, reper što isto Mama Torkonj. Aisni Grutin, on se preziva Aksentivić isto kao ja,
ovaj, on je imao super stvar, e, to mi je generalno, nešto, Dubaji, wow, eto, svi, to je sad tako nešto, kao, Dubaji, BMW, nabrojiš neke marke, nešto, marke, robne marke, i kao, to je muzika, i klinci kao, isto, oni vole da imaju marke, budalaština. Ali ti smeta malo i druga strana toga, da... Da nekad stariji previše osuđuju klince za gluposti, a isto tako su i stvari koje su se tima koji su sad stariji kad su oni bili mlađi njihovim roditeljima su bile gluposti. Pa ja pokušavam da razumem, mislim ima tu neke muzike, ima ovaj jedan što isto je za te mlade, on se cobi. Da. On onako, dečko, ima fino to sve, lepe tekst, nešto, ima nekog smisla, nešto, ima on neku ideju. Razumeš nešto, sve pohvališ. Ali ima stvarno ovo budalaština. Pa koga ja, ne mogu ja da osuđujem, ne znaš kako. Moji roditelji su bili kao, joj, skandal, Rambo Amadeus, kurat, pička govno, sis. To album, pesma, kompozicija, skandalozno. Ali nije, mislim, pustili su me. Isto tako si mogao ti tad da izabereš Ramba Amadeusa ili Ajkulo sa ljudskim likom. Razumeš, žela bi. Pa sad, sad, što sam ja takva, pa sam bila na sve jednom Rambovom koncertu, a i znam i htela bi. Ali opet, zamisli da ti dete samo bira Ajkulo sa ljudskim likom. To je strašno, moramo malo da kažemo, deco. Mislim da je to malo kao i neka vrsta odgovornosti. Mm-hmm. Naprimjer, eto taj momak. Sam ja sad pljunula generalno sve ti mladi Dubaji. Taj dečko isto su mi puste nova muzika. Kažu da do 33. do Isusovi godina u stvari slušaš novu muziku. I posle toga prestaneš da slušaš novu muziku. I ja sam mislila da lupaju gluposti. Međutim, istina je. Jel to isto važi za filmove? Ne. Da čovjek prestane gleda nove filmove, tad? Ne, gledam ja nove filmove. A dobro, ti si glumica, ali čovjek ovako? Ne, pa ne, ja sam okružena ljudima koji vole film. I gledaju film. I različiti su nam ukusi i to, ali oni vole ovo nešto svoje, ja volim svoje. Ovi vole opet nešto treće. Svako ima tu, imamo čak jednog drugara koji voli horore. Ja nikad nisam bila ljubitelj horora. Da sad baš onako sam zagrižena da me to nešto radi. Mogu da pogledam i ima nekih koji su stvarno spektakularno dobri filmovi. U smislu da te baš onako izuju iz cipala. Ali, koji su to filmovi? E pa ne znam kako se, ne znam, taj jedan, sećam se tog filma, nemam pojma kako se zove, ali se sećam tog filma o jednoj hororu, o jednoj devojci koja je, koju drže na granici, ona je non stop mrtva. Ali na ivici sa životom. Toliko je muče. To je jedna buržujska ekipa koja se skupila da ona njima prenese šta se dešava nakon smrti. Šta ih očekuje tamo. I to drži u nekom zatočeništvu. To je glavna junakinja. A u stvari oni tamo imaju više ljudi. I sad neke ne mogu da vrate. Njen prag bola je bio toliki da nju mogu da vraćaju. Tačno su joj našli dozu dokle da umre, pa da je odmah vrate. I nikako nije uspela da im prenese informaciju šta je to iza. A to nas sve zanima, šta je to iza. To mi je, na primjer, bio onako baš horor koji, onako, sećam ga se. A kako se taj film zove, pojma ne. Pa ne znam, znaš šta je sad problematično dosta tu? Što ti naši prevodi, znaš, sve, naši prevodi, kako ćeš ti znati kako se film zove? Mm-hmm. Da li si ga zapamtio na engleskom ili na srpskom? To ne može naći kad ti neko kaže na srpskom kako zove film, ne može da nađeš, ti prevedeš ono... Ne znam šta je sad baš najveće. A na hrvatskom je često deseti naslov. Da, oni isto vole, oni odgledaju film i stručni štab, da, mišljenje kako taj film treba da se zove. Zanio ih vjetar. Evo, prohujalo svi koro. Da, pa eto. Gone with wind. Pa, znaš, o tako. Procene kako bi film trebalo da se zove. Pa dobro, to je isto... Pa legitimno je, što da ne. Jeste. A da li se slažeš sa tim, mislim da je Dušan Kovačević to rekao, ne mogu, možda i Šijan, nemam pojma ko je to rekao, da su glumci izvođači umetničkih radova, da su oni zapravo... U hijerarhiji tima koji pravi film najniži, da je, tako uzmemo analogiju s građevinom, na primer,
da je scenarista ili dramaturg, da je on arhitekta, da je građevinski inženjer, reditelj, a da je glumac šljaker, ono... Da. Sva sreća, pa postoje vozači i ovi ljudi iz rasvete. Mhm. Da nema ovih iz rasvete, mi bi bili stvarno, jer oni ljudi, dosta je težak to posao, znaš, oni moraju da pomeraju to i baš da fizikališu. Što mislim da je sasvim legitimno i u redu. Ti kad imaš dobar scenarij i vrhunskog reditelja, ti možeš da budeš glumac kakav hoćeš. Dobar reditelj će od tebe da napravi šta hoćeš. Mm-hmm. E sad, ako si ti talentovan i darovit, onda to već možda bude spektakl. Uh-huh. A to se vidi. Ti imaš loše filmove. Loše filmove u kojima imaš dobre glumce. Uh-huh. I tačno vidiš. Kažu, ovo je baš glup film, ali ovaj je dobar. Jedan od takvih filmova, po mom ličnom skromnom sudu, je Joker. Da, pa da. Nisam ja ljubitelj. Gde gluma stvarno fenomenalna, ali da, film je... Da, nisam pala u nesvest. To kad su svi bili... To se drugosrbijancima se mnogo svidio taj film. Ne znam ko su drugosrbijanci. Pa ova urbana elita. Koji oni se zovu drugosrbijanci. Da, drugosrbijanci i krugodvojkaši, tako. Uh-huh. Nisam ljubitelj tog Jokera, ništa mi tu nije. Mislim, ne mogu da kažem da ta gluma nije spektakularna. Ali opet, otkud ja znam da li je to gluma ili neko lično ludilo, stvarno ne bi da ulazim u to. Ništa ja ne verujem Amerikancima. Ništa. Ni kad je film u pitanju, ništa. Mm-hmm. Ništa im ne verujem. Ali ovo prethodno pitanje sam postavio upravo zbog toga. Šta se dešava kad glumci počnu da se bave politikom, zaštitom životne sredine, kao pomenuti glumac, recimo na dodeli Oscara, tad kad je dobio za najbolju mušku ulogu, i krenuo da priča o zaštiti životinja, da li se dešava to da glumci sebe precenjuju i da sebe smatraju mnogo većom elitom nego što zapravo jesu? Pa on misli da ima priliku, pa kao ajde da iskoristi ako mu je to važno. Svakom je nešto važno. Imaš, njemu je bilo važno za životinje, imaš ovima što je važno za održivu ovu energiju, ekologija, to, njima je to važno. Imaš ove što im je važno da uzmu lovu, pa onda uđu da pričaju to što je njima važno. Svakom je nešto važno, pa koriste priliku. Oni su isto, svi su glumci kao svi normalni ljudi. Sad imaš nekog ko će uraditi sve da bi iskoristio neku svoju priliku, a imaš nekog ko neće to da uradi. Tako da nema ništa tu, ne, oni sebe ne precenjuju. On je, verovatno su na njemu uzeli para i para. I on je sad mislio da je sad pravi trenutak da eto on kaže nešto što želi. A to je da, eto, hoće da se bori za zaštitu, da svi obratimo pažnju i da brinemo o životinjama. To što ne brinemo o ljudima nema veze. Ne kažem da ne treba brinemo o životinjama, samo isto tako mislim da treba da brinemo i o ljudima. Znaš, to sve više i više nekih ludaka, nasilnika, ovih, onih, ne, prava, niko nema nikakva prava, čovječe, ljudi se bore, 21. vek lete na tamo lansirne rampe, nasine, ljudi se bore za osnovna neka prava, normalno, u Africi umiru od glavi, mnogo mi ide na živce, sve, cel planeta, ova je, ljudi su, možda i treba svi da izumremo, da se ponovo rodimo. Majke, pa sve poizgubilo neki smisao, izgubilo, i niko se ne zna, je stravično me pogađa, ideš kroz grad, niko se ne sme, svi nadrndani, sve, ljudi se mnogo malo zezaju i smeju i, znaš, nema te neke lepe atmosfere, ovi mladi idu po klubovima, ja volim da ponekad da idem po klubovima, ona, tu nema niko, nikog ne muva, nikakav seks, ništa tu ne vibrira u vazduhu, da ti vidiš da su oni puni života, da to puca strast na razne strane, da je to, znaš, neka energija da se osjeti. Da. Čamotinja. To mnogo, mnogo je to strašno. Ljudi su u čamotinji. Mm-hmm. Ovde, ne znam sad kako je. Kažu da je normalizovano to sad što se razni eksplicitni sadržaj i provokativne fotografije kače na društvene mreže, ima ih sve više po medijima, a da li je uporedo s tim opao seks, opao broj da, seksualnih odnosa koji da, su da, joj, što je strašno, da viš ti u mom okruženju kako je ljudi, to su sve ljudi, nemamo mi 300 godina, to su neki ljudi u normalnim godinama, kad bi to trebalo sve da pršti.
na sve strane. Valjda to nekako, ne, ili je degutantno, ili je sramota, ili je to sve, ili je to, ta potreba. I primjer mi je jedan jako uspešan, ostvaren, izuzetno ostvaren u finansijskom smislu i poslovnom, jedan drugar koji tako, to je sve umrlo kod njega. Je mrtav čovjek. I on ima problem. Nije da njega to ne interesuje. Nego on ima problem. Postoje ljudi koje ne zanima. Jednostavno, uživaju u nekim drugim stvarima. Ali nekako strašno je to što niko nikog tu, znaš, mi kad smo bili klinci, pa u busu, malo baciš pogled, pa neko nekom tu namigne, pa onda u gradu, pa u klubu, pa u kafiću, pa pre... To celove, to non stop su tu neki... Tako, čarke neke. Da, neka malo tako neka vibra u vazduhu, tako neka fina erotika, neki fini flert, ne govorim nešto. A ovo sad puca, pornografija, sve ove... Ovo strašno, ove žene na šta liče i te mlade što se operišu od 15 do 22 godine ubacuju u sebe plastike, sve je sa ideje, sve ima neku seksualnu konotaciju. Me ubedi sad, molim te, da ona hoće napravi ta pušačka usta da bi, šta, odala utisak intelektualke. Mislim, lepo joj za šta da potroše više karmina dok ih namala, ne znam. Ali ništa kao njoj. Ništa, sve ništa, to je strašno. Baš je ono, to mi žao malo, što se ne zezaju tako. To možda bude baš zabavno. Uhu! A da li misliš da ide ka totalnoj propasti ili ipak postoji šansa da će sve odjednom da se zaokrene i da će da bude bolje? Pa ljubav mora da pobedi. Mora da se zaokrene. Mm-hmm. Ne može ovako, ne može. Mora da dođe ta era vodolije. Uh-huh. Mislim, u prenesenom smislu. Da, ne u bukvalno horoskopsko. Da, ne u horoskopsko. To. Uh-huh. Ta renesansa. To mora da se desi. Mora se otvoriti ti novi, ta nova polja. To mora da se otvori i svet mora da krene. Ne može da bude kraj. Uh-huh. Da li sebe smatraš optimista? Da. Mislim, na nekom onako... mikro-mini nivou. Jer sebe generalno i smatram na mikro-mini nivou. Mm-hmm. Kad su sva pitanja postavljena. Ne mogu ja sad sebe da smatram za nešto da... U mom životu mislim da je sve lepo. Mm-hmm. Kada se umetniku dogodi da bira između dva, jeli, puta kinte i puta umetnosti, da li do kakvih lomova dolazi na tim raskršćima? Kako to izgleda? Pa stravično. Na tvom ličnom primjeru? Strašno, strašno. To je bolno jako, to su velika preispitivanja. To su... I onda moraš da izabereš put koji želiš, sve jedno je, pa nadomestiš ovo što nisi izabrao. Ako izabereš put umetnosti. Ja imam, na primjer, isto tako neku kao malu žal zašto nisam neku karijeru eto tako napravila kao neke moje koleginice koje eto tako važe kao za neke umetnice. A onda budem jako zahvalna što imam porodicu kakvu imam, što su mi deca takva kakva su, što mi je muž takav kakav je, što su mi prijatelji takvi. I onda moraš napraviš neki balans. Iako idem ovo, svako nosi svoj krst. Samo je fora da toga postaneš svesta. Uh-huh. I da nemaš potrebu da misliš da je njegov krst od zlata, a tvoj nije, ili da je njegov manji, lakši. Svi idemo. Moj put je bio ovo. Ja nisam ja da sam na nekom drugom putu. Neko je odredio ovaj put za mene. Mm-hmm. I ja treba da dam svoj maksimum svaki put, šta god da radim. I onda će biti sve ispravno. Sad, da se prispitujem da li je put ispravan ili nije, ne treba to da se radi. Znači, ja sam tu gde jesam i dajem svoj maksimum. I sigurno će sve biti u redu. Jer uvek bude u redu. Ako krećeš iz duše, iz srca, iz ljubavi. Ako ne krećeš iz
proračunatog nekog matematičkog formule, pa ćeš ti sad po formuli. Ono što si pomenuo, tačno znamo kada, koliko storija, tačno znamo. Možda bih ja stvarno završila na psihijatriji kad bi gledala koliko, jer ja nisam kapacitet za tačno znamo koliko storija. Postoje ljudi koji to rade levom nogom, jer im to ide lako, to im odgovara, tu su pronašli neko zadovoljstvo. Ja nisam pronašla, moje zadovoljstvo je da kad izvadim nešto iz rerne, brzo poslužim svojim prijateljima, da to mi je, ne padne mi na pamet da fotografišem. Ne pada mi na pamet da fotografišem, nemam fotografije, na primjer, nije mi, provela sam neko vreme sa Bruce Willisom u jednom trenutku, ali sasvim slučajno, na ulici smo se sreli. Malo smo porazgovarali, malo smo prošetali. Ti njemu reč, on tebi reč. Bukvalno. Pitala sam ga da li govori engleski, jer ga nisam prepoznala. Čovjek je bio u Japankama i beloj majici. I on ti je rekao ne. Ne, on se nasmeo. I onda sam, pogledala sam čuno i onda sam skapirala šta sam ga pitala. Ja sam si rekla, ja se stvarno izvinjam. Potrebno je da mi nešto objasnite. Tražila sam nešto u tom delu grada. A gde je to bilo? U Parizu. I onda je on mene odveo do tamo. Ćaskali smo, bilo je baš prijatno i super. Ja sam shvatila, prvo sam bila u šoku da smo mi tako opušteno ćaskali i razgovarali, jer da, meni je bio peti element film, kao jao super, što je genijalno. Prvo sam bili se dobar frajer. On deda. I nemam fotografije. Tako, nemam neke fotografije, ali ja o ovome pričam uopšte u javnosti, o nekim mojim iskustvima, o nekim mojim događajima i života. Zašto? Pa zato što je to moje. Zato što ja nosim to u sebi. I zato ti i ja sad možemo da razgovaramo na jedan način da bude i tebi i meni prijatno. Zato što sam ja izabrala da razgovaram ovde, sada da mi bude prijatno. A sada da ja se tamo pokažem negde ili ne znam šta, a da mi sve to ide na živce, ja ne mogu, neko je izabrao da može. Opet se vraćam na ono, ne mogu da kažem da je super prodavnica kad stvarno znamo da su odvratni mlečni proizvodi, da je odvratno meso, da je sve pete kategorije, da je sve loše. Ali priuštivo. Pa dobro, ima genijalnih stvari, stvarno, evo, preporučujem i kese za smeće. Dosta povoljna i odlična. I pizza, zamrznuta. Dobro, nisam probala, jer zna se da se jede najbolja pizza u Beogradu. Mislim na ovu kartonku. A, od kartonki ovana. A, nisam probala, ali ajde, baš ću probati. Tako da, znaš, svako se sve ima, znaš, negde mi je čak i zabavlja me to, me strašno zabavlja, kada se sretnem s nekim ljudima, pa posle određenog vremena, kad mi kažu, ja stvarno izvinjam. Kad mi kažu, pa ja nemam pojma, to što si ti neka interesantna osoba, ja nisam imao pojma. E, to mi bude, to mi je u stvari, to mi je baš zabavno. Da, prevariti očekivanje. Ljudi imaju neku sliku o tebi i super, neki imaju, nemam ništa protiv. Oni su stvorili sliku, ja ću da pičem moju priču i to je to. Te slike mogu da budu različite, zašto da ne? To bi morale da budu. Ali sigurno ti je bilo, mislim, sigurno si imala momente kad si nesrećna zbog toga što ljudi ne razumeju šta ti želiš da kažeš. Ne. Ko razume, ne kaže se to za džabe, ko razume, shvatit će. Ne mogu svi da razumeju šta ti želiš da kažeš. Nikad nisu ni mogli. Stvarno. Nikad nisu mogli. Postoje ljudi kojima neke stvari nisu jasne, postoje ljudima koji uzeviš. Što bi morali svi da razumiju? Pa ne razumem ni ja sve. Ja ne mogu da sad. Zato što me možda to ne zanima, zato što me to ne ide. Zar je bitno? Uopšte, zar je bitno? Ko je ovaj? To se obraćamo se opet na početak. Znači, oni napišu, oni su ti ljudi, ko je ovaj? Ja dođem sad da gledam tvoj podcast. Znači, mene to zanima što ti radi. Ja posvetim ti neko vreme, potrošim i pitam, ko je ovaj? Pa što sam ja tu? Niko se tu ne zapita što je on tu. Slabo ljudi reaguju na novo. Česti su komentari, ko je ovaj debil, vratite tešu. Eto, pa dobro, da. I sad, što oni gledaju to? Zašto ljudi gledaju ako ti napišu koji si ti debil?
Jel to onda znači ko je ovaj debil kad, jer ja ga gledam sad, jer sam ja neko ko voli da gleda debile, ili smo mi svi debili, ili šta, znaš. Tu ima i dosta šlihtanja publici, ovaj, jesi gledala možda Noćnu moru Željka Malnara? Ne. Pa hrvatska jedna emisija, sad gde su klošari sa ulice iz Peščenice dolazili u kontakt preko Željka sa nekim čak i svetskim autoritetima, sa političarima i tako dalje, i emisija je bila haos, ono sve se dešavalo i ljudima su bili zanimljivi ti klošari od ovih priznatih i poznatih ljudi. Otprilike ljudi iz tvoje emisije, ajmo reći. Samo, ono, ne pričaju o tome, nego su smešni. I Željko je krenuo da omalovažava svakog gledaoca koji se javi na telefon, jer je debilčina koja gleda televiziju subotom uveče, i krenuo je da pljuje publiku. I šta je publika uradila? Ništa, publika je to sa zadovoljstvom prihvatila na samom kraju, jer se publika sama je shvatila da je... Pa eto. Znaš ti, znači, svako, kao to što sam ja radila, u toj emisiji svako će da pronađe nešto za sebe. Ja sretnem dve divne bake u prodavnici i one meni kažu, e, neka si ti rekla, ti si tačno rekla, pitala si nju kako je spremila džem, ona nije rekla da je, ona ne zna, ti si videla da ona nije ljuštila kaj si je. Sad mi, one su to gledale. I to je njihovo puno pravo. One su tako videle. E, onda neko je gledao, pa plako, jel ne, ona je njega prevarila. U sceni da ja čoveka pitam koliko on dugo čupa obrve. Da li može meni da počupa, jel on to vežbao. Sad neko je gledao iz salona, ko radi možda u salonu, pa je stvarno razmišljao da li to ima... Dobre su mu obrve. Lučni oblik, kružni oblik, trouglasti oblik, ne znam već kako se dele obrve. Tatu, sad se te to vidi. Znači, svako nađe nešto. Šta sad ti? Ti im daš, pa sad svako hoće, nek vidi. I ti onda na kraju dođeš sa kana tetovažom s mora u emisiju. Niđe veze. Da. Vrhunski. A koji je najčešći razlog zbog kog su ljudi gledali emisiju DNK? Zabava. Ja, šta je najčešći kao motiv? Da pogledaju to i da se zabave? Da. Jer ljudi se zabavljaju u čudnim stvarima. Imaš ljude koji imaju potrebu da se zabave u tuđoj nesreći. Tako im bude lakše. Upravo to je bila moja teorija, da neko gleda to i bude srećan zato što se to ne dešava njemu. Tako je. Tako je. To je isto deo publike. Veliki. Da li je to loše? Ne. Zašto? Pa zato što je to uglavnom, ljudi kažu da je to glavni motiv gledanja tog tipa, pa i nekih drugih tipova reality show programa, je meni se ovo ne dešava, meni je super, a njima je loše i meni je kao super. A ne, nego što, a normalno je da odeš kod priučenog nekog degenerika koji će da ti kaže, pa pozitivno razmišljajte, nije vam ništa, a ti imaš napad bubrega. On kaže ti, razmišljaj pozitivno. Ne kaže ti, to je normalno, to je olakšavaj, to je prihvatljivo. Life coachevi, budalaštine, ovo je sve. To je sve prihvatljivo. Ne govorim o psihijatrima i psiholozima, ljudi koji su završili školu da bi se bavili ljudskom dušom i ljudskim problemima. Ne govorim o tim ljudima, nego o ovim fićfirićima i o ovom svemu. To je propaganda tih budalaština, Luisa Hay, kreteni, svi kretenčine, koje misle da je to fantastično, prodaješ mi... Tajna. Ova knjiga, kad pročitate ovu knjigu, vi ćete shvatiti, jer na polovini knjige otkrivamo šta ćemo vam reći na kraju knjige. Nažalost je sad kraj knjige, ali vi vidjet ćete. Eto, to su te knjige tog sadržaja. I ljudi, to je sad u redu, a nije u redu, pogledaš neku... zabavno Monty Pythonovsko stripovsku formicu da bi ti bilo lakše, pa ne razumem šta, ko sad tu šta kaže. Stvarno smešno. Ali ja sam imao, na primjer, te neke od šokantnijih emisija gledao sa ocem, Čaletom, i on je na kraju bio znatno depresivniji i tužniji nakon gledanja te emisije. Pa on je izabrao to da vidi. Jer je on gledao u nesreću, a ja sam bio srećan i bilo mi je vrhunski. Pa svako je izabrao šta hoće da vidi. Da li tu postoji ispravan odgovor? Ne. Nema tačnog odgovora. Jer možda bude tačno i ovo i ono.
Nema tu tačnog odgovora. Nisu to egzaktne stvari kao neke strašne stvari. Evo sad, što se ovo dešava strašno u srpskom novinarstvu i svi treba da osudimo ovog kretena koji su intervjuisali, o skandal ovaj. Znači, to svi treba da pljunemo i svi kažemo da je to, jer to je strašno, po definiciji strašnog. Šta ti radiš? A ovde nema tačnog odgovora. Mhm. To je sve na dobrovoljnoj bazi. Niko tu nije ucenjen, niko tu nije... I ja i Nataša, mi ništa nismo uradili loše tim ljudima. Oni su želeli da dođu do tih analiza. I oni su odgovarali na moja pitanja. Bez ikakvog potpisanog papira. Mislim, na kraju da, ali nikakvi ugovori. Oni nisu bili plaćeni za to. Nisu oni nikakvi glumci. Nisu oni ništa ucenjeni. Ništa. Ja vodeći svoj razgovor dođem do toga da mi razgovaramo na taj način, tako, tako i tako, i da oni meni kažu te i te stvari. A šta misliš o predrasudama, ali ne konkretno, nego uopšte kao pojavi? Da li je to korisna stvar, da li je to pogrešan način razmišljanja? Šta sama ta reč za tebe znači? Pa, to su neki strah. Već formiran odnos prema nečemu što možda i nije tako, ono, unapred, gledanje unapred, što može da bude baš loš. Ne treba imati predrasude, a svi ih imamo. Aj sad, kako objasniti to? Pa biološki. Pa dobro, da, ne, mislim, kad ogolimo skroz, banalizujemo, pa dođemo do zašto su one dobre i zašto postoje. Ali kad sad pređemo na ovo negativno što one donose ljudima i kako, to je baš glupo i bez veze. Znaš ti kakvih fantastičnih ljudi, talentovanih, zabavnih, to pršti sve, da znaš, divnih, fenomenalnih autolimara, ja znam iz kanala, s prljavim noktima, crnim ovako, fenomenalni. A imaš ove što prevraću očima, čim nisi, ono, ima neka pravila kako ljudi treba da se oblačiš, šta treba da piješ, gde treba da gledaš, kako treba gledaš. I kako da govoriš. Da. I kaži mi, molim te, za kraj, koja je u stvari poenta, suština i svrha tvog delovanja? Da budem dobra majka svojoj deci. To ja delujem po tom principu. I da budem dobra supruga i dobar prijatelj. A na ovom biznis planu volim da zaradim pare. A na umetničkom planu? Na umetničkom planu volim da igram kod Mladena Đorđevića i da pustim. Nisam ja, ja ako imam potrebu, što mi je to urođeno, ja mogu i u svojoj predstavi dok igram da ispunim svu tu svoju potrebu, da pomerim te ljude koji su došli to da gledaju, da dam svoj maksimum, da se pokidam glumački i da opet mogu da radim šta god hoću. Ja stvarno ne mislim za sebe da sam ja neki sad talenat, ne znam ja kakav umetnik, neki veliki. Sad, pa ja moram da stvaram, pa nemam uslove, pa se to bori u meni, pa ja ulazim u lik, pa izlazim iz lika, pa to. Nisam ja taj kapacitet. To možda ovi što su ti taj kapacitet. Pa imaju te borbe, ja dosta sam ovako zadovoljna. Nataša, bila je čast, zadovoljstvo i privilegija. Hvala ti što si bila gost. Što lepa odjeva, jako lepa odjeva, sviđa mi se. Poštovani gledaoci, gledali ste emisiju Intervju u produkciji Balkaninfo. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.